Uprkos lošem vremenu, manifestacija je održana u sali Doma kulture. Posetilaca nije manjkalo. Kažu, manifestacije ovog karaktera su značajne jer čuvaju tradiciju od zaborava. Divno, predivno nešto. Hvala, Milina, vidjeti ovo. Lepo je ovo ovako gledati i održavati. Moglo bi i češće da bude. Iz Putinaca smo svi tu, lepo je to. Što kaže, sad su malo pregledali, trebalo da ih bude i više. Ja sam učiteljica ovdje u školi i imam đaka koji su u kulturno-umetničkom društvu i to je baš lako. Događaj su uveličali gosti veteranske folkloraške sekcije iz Bavaništa i rumunskog Temišvara, Kud Karlovčić, Udruženja žena iz Rume i Stejanovaca. Za nas, naročito manjinu iz Rumunije, su vrlo značajne da mi dolazimo u Srbiju pa da se družimo. Evo ga, po drugu godinu smo članovi organizacije Džeram, čuvari tradicije Džeram, i baš nam je drago što smo, evo ga, po drugi put u Putinci. Namera organizatora iz Kuda Biser i mesne zajednice Putinci jeste da se pesmom i igrom sačuva baština srpskog naroda. Pa mi smo članovi Džerma, dve sekcije, znači dečija i veteranska. Danas je manifestacija veteranskog Džerma i u goste nam dolazi Kud iz Temišvara, Bavaništa i Karlovčića. Mi negujemo tradiciju kroz pesmu i igru i na taj način širimo i kulturu. Ova manifestacija u susret jeseni bi trebala da bude peta po redu, ali zbog korone nismo dve održali, znači ova je treća. Pa sam smisao te naše manifestacije da se promoviše naše selo, da se promoviše naš Kud, da se promovišu svi ljudi iz našeg sela. Događaju je prisustvovala zamenica predsjednika opštine Biljana Popović-Jovanović, koja je istakla da će lokalna samouprava uvek podržati ovakve događaje, jer folklor nije samo igra i zabava, već važan faktor identiteta našeg naroda. Da smo večeras imali jako lep program koji je predstavio i preslikao i vratio nas u prošlost, negujući tu igru, ali veoma je zanimljivo što pored mlađe i izvođačkog ansambla u Putincima imamo i veterane. To je retko u našoj opštini, tako da i to izrazito pozdravljam što su ljudi najboljih srednjih godina se odvažili da se skupe i da odvoje malo vremena za sebe. Jako je lako i lepo primetiti kako su oni svi vedrog duha, nasmijani, puni igre i nadam se da će još neko naše, da li seosko ili gradsko društvo, imati priliku da okupi veterane na jedno mesto i da sledeći put se nađemo na tako nekoj manifestaciji. Na sceni su se smenjivala kulturno-umetnička društva sa izuzetno bogatim programom, a organizator je sve učesnike nagradio.